Nacionalna geografija odeljak za decu krenuo je sa objavljivanjem takozvane moje prve enciklopedije. Radi se naravno o izdanju za ceo svet, pa je se tako pojavilo i na srpskom. Trebalo bi da izađe 25 epizoda, koliko vidim, da prva je enciklopedija životinje. Izdanje nije previše obimno, ali je kvalitetno urađeno, ovako što se tiče spoljašnjosti, a i unutra je prilično to sve zanimljivo izgleda. Naravno, prilagođeno je najmlađim stanovnicima naše zemlje. Kažem, prava ova mini enciklopedija nosi naziv Životinje, pa imamo predstavljanje nekih od prepoznatljivih, da kažem, predstavnika životinjskog carstva koji naseljavaju našu planetu. Raspoređeni su po staništima, pa na početku imamo predstavnike savane, gde imamo žirafu, neke njene karakteristike, gde živi, veličina, način oglašavanja, kako stvara potomstvo i tako dalje. Naravno, enciklopedija obiluje prelepim fotografijama. Zatim tu je zebra koja nastanjuje takođe savanu, zatim gepard, predstavnik mačaka, zatim tu je lav. Kažem, svaka od životinja ima neke onako taksativno navedene podatke, zatim nešto o njihovom načinu života. Naredno stanište je more, pa krećemo sa kljunastim delfinom, gde saznajemo da može da doživi 20 godina, da postoji više od 30 vrsta delfina, način na koji se rađaju mali delfini. Kažem, ovo stvarno lepo izgleda i sigurno interesantno najmlađim čitaocima. Zatim tu je morski konjić, pa imamo morsku vidru. Prelazimo na novo stanište, to je pustinja. Naravno, najpoznatiji predstavnik ovog staništa je Kamila. Zatim, čast da se nađe u ovoj enciklopediji, dobila je bodljikava Gama. Naredno stanište je šuma, pa imamo kao predstavnika Vuka. Zatim, tu je čuvena koala, rakun, jedna od najdominantnijih mačaka, najveća sigurno tigar. Zatim slede polarni krajevi, gde imamo naravno kao predstavnika belog medveda. To bi bilo to za ovu prvu enciklopediju. Kažem, trebalo bi da ih izađe 25, verovatno ih hoće. Pa, bit će ovo jedno lepo druženje.